Cenek, krompir 60, luk 70, čagarepa 60-70, paradajz 200, krasnice 240, salata 30, brokvice 30, paradajz 130, 230. Ide li prodaje? Pa ide, ali slabo. Bugari kako? Bugari ništa ne kupe, sve jeftinije kod njih. Kod njih sve jeftinije, samo uzimu sirevi, računaju da su to domaći sirevi, da su veštački, kod njih kažu veštački. A kod nas kažu da je to domaći. Pa čekaj, mi imamo kvalitetniju robu od nje. Ne, to je ista roba uvozna, samo kod njih daleko jeftinije, to kod njih uvozne iz Grčku, jer ti kod njih su uvoze. Ne ugrađuju se mnogo kao kod nas ti su uvoze. Kod njih jeftinije? Ovo i ovo daleko jeftinije. Pa što kupuju onda? Pa ne kupuje to, sir i krčkovalj kupuje. Samo sir i krčkovalj uzimaju.